Nezapamćena tragedija koja se dogodila u osnovnoj školi na Vračaru ostavila je građane u šoku i neverici. Vesti o pucnjavama i masovnim ubistvima u školama stizale su iz drugih zemalja i niko nije mogao ni da zamisli da se nešto slično može dogoditi kod nas. I dok stručnjaci traže motive i uzroke, građani strahuju. Kažu da je u društvu previše nasilja i da je mnogo loših stvari kojima je omladina izložena. Strašno, ne mogu da pričam. Ovo je strašan udarac za porodice, za građane, za celu našu državu da bude pokošena mladost. To nema komentara za to nešto. Strašno, ne smijem ni da mislim ni da gledam, pravo da vam kažem. Eto, toliko je užasno da... Zatečen sam kao i svi ostali, ali to sad je, izgleda da prelazi u normalu. Zašto tako mislite? Zato što jednostavno u svetu je tako, pogledajte samo u Americi koliko se dnevno dogodi takvih ubistava. Klinci su na internetu non stop, nemaju više realnost. U igricama oni mogu da ubiju, da odrade sve to i da ne odgovaraju. Nemaju uopšte svesti za odgovornost. U tome je problem najveći. Pa šta da se uradi, ja ne znam kako roditelji dozvoljavaju toj deci da nose oružje, da su dostupni oružje, tako? Kako dozvoljavaju? Ni do 20 godina ne treba da bude dostupno oružje. Mislim da bi trebalo da ne sada, već odavno da se više povede računa o ponašanjima ljudi, ali verovatno zbog takvog vremena da to sada ne može, ali bi trebalo. Zbog kakvog vremena, na šta misli? Pa mislim na skupoće, na te agresije ljudi, na nepoštenje. Mnogi su uzroci, najviše na televizijama, prikazuju filmove gde su ubistva, gde su silovanja, gde je svašta što moralno ne odgovara mladoj generaciji. I te njihove igre, sve je nasilje. Oni nemaju veze sa realnošću. Izgubili su totalno, žive u tom virtualnom svetu i sve to. Jer, bavim se računarima pa znam šta... Ja sam uvijek govorio da deci pre 18. godine ne treba ni telefon ni računar. Oni bi trebali da se igraju na polju. Pa vidite, ranije kocka, recimo, je bila krivično delo. A sad država formirala kocku. Ajde da idemo na loto, ajde da idemo na greb, ajde idemo na ovo. I uvlače mladost da odlaze i na kocku. Droge nije bilo ranije. Sad je droga. Koliko puta do sad je dokazano da u školskim dvorištima policija hvata dilere droge. Truju mladu generaciju. Građani su saglasni da roditelji treba više da razgovaraju sa decom i da pridobiju njihovo poverenje. Da se više priča sa decom, nažalost roditelji nemaju vremena za to, a trebalo. Juče sam i slušao ove ljude, lepo kažem, bilo malo i strožije, roditelji su imali neka veća prava. Opet ranije je bilo malo to i oštrije, i malo se plašila deca, ovo sad još malo će deca biju roditelji. Roditeljima teško zbog finansijske situacije, što treba da zarade. Više nema baba i deda što su nekada bili da čuvaju decu, deca ostaju sama kući i to je to. Ali treba da se poboljša komunikacija između roditelja i dece? Da, treba, ali je to nemoguće, zato što su roditelji na poslu, uglavnom. Ja sam bila samohrana majka i znam kako izgleda. Ne mogu da budem i kući i na poslu i onda ima dosta propusta i zavisi od dece kakva su, da li će deca da izbace svoje nešto pozitivno ili negativno, zavisi od same ličnosti te osobe, ali kažem da je generalno roditeljima mnogo teško. Većina roditelja nema vremena za decu. To je ono žalosno, što ono jednostavno zbog posla, zbog stresa, zbog svega toga, njima je najlakše daju detetu mobilni telefon u ruke, dete se igra, jer ja imam tako primjer sa čerkama. Najmlađi unuk mi je postao zavisnik od telefona. Ja kad kažem čerki da je to nevalja, on šta gleda, to je strašno. A da li ovo neki alarm, da li će nešto promeniti? Pazite, dogod država ne sredi stanje, znači dotle će se događati. Nije,
pitanje sad šta će krenuti, jer klinci su takvi kad krene na, pogledajte samo na TikToku, ona jedna što se ubila pa su krenuli odmah da se ubijaju. Sad ja očekujem da će se još takve stvari događati, jer samo je trebalo prvi okidač. Psiholozi, pedagozi, socijalni radnici moraju da formiraju kao ranije savete pri opštinama i da članovi tih saveta odlaze na predavanja po školama, po osnovnim školama, da upućuju deci na zdrav život, a ne da ih prepuste ulici. Svi pomalo treba da nađu svoje mesto u ovom društvu da bi se pomoglo mladoj generaciji, da ih ne ostavljaju same tamo gde ne treba. Vlada je donela odluku o trodnevnoj žalosti počevši od sutra, zaključno sa nedeljom. Unija sindikata prosvetnih radnika Srbije saopštila je da će zaposleni u školama koji su članovi sindikata sutra obustaviti rad. Nastava u svim školama počela je jutro s minutom ćutanja kako bi se odala pošta stradalim đacima i zaposlenima u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar.